Svakako, sve ćemo učiniti za vas. Doviđenja. Sljedeći! Dobar dan. Dobar dan, sedi. Ime? Clark. Prezime? Kent. Clark Kent. To mi nešto poznato. Pa ja sam Superman. To si ti? Ti si su, vidi ga, čoveče. Pazi malo, čoveče. Pa šta ti radiš ovdje kod nas? Pa nemam posla od kad je ministar Dačić preuzeo policiju, ja nema više kriminala. Šta? Znači tako, posao ti treba, jeli? Da. A kilavo je za posao, znaš, Clark? Baš će kilavo, ovaj mjesec je nikako. Ma prošli mjesec isto. Pa ja znam svašta da radim. Mislim, možemo da iskoristimo ne samo za borbu protiv kriminala, nego inače, ja, na primjer, jako sam jak. Šta znaš da radiš? Pa, mogu da dignem zgradu, na primjer. Pa svi danas dižu zgrade, ti si mi našao se pamet. Znam da letim. Da leti, eto vidiš, to je konstruktivno. Super. Da letiš, ne treba ti markice za autobus. Pa ne treba, ja ću doletiti na posao. To ljudi vole, znaš, kad čuju da radniku tu ne treba. Šta još? Neprobojan sam na metke, na primjer. Ne mogu ti metci ništa. Čekaj, ti imaš i onaj, pa vidiš okolo, vidiš... Da, vidim kroz vid, vidim sve, da. Slušaj, imam ideju. Da. Ima jedan ovaj moj, stalno mi dolazi, tu ima menjačnicu u Zemunu, stalno je pljačkaju. Da budeš u menjačnici, jak si, ne mogu da te opljačkaju, neprobojan si, ne mogu da te ubiju, vidiš, sve pratiš, a? Pa ne bi ja menjačnicu, ja ako ima nešto, mislim, drugo. Jel ti treba posao ili ti ne treba posao? Šta bi ti? Pa ja sam mislio neku kancelariju malo da se skrasim. Kancelariju mislio, Clark Kent. Da li ima nešto? U kancelariji došao Superman, posao u kancelariji. A kako si tako naivan, čoveče? A ne možeš, moraš da imaš leđa, moraš nekog da podmažeš i tako nešto. Pa dobro. Ajde, slušaj me ovako, moj mali te voli, gleda te crtače. Daj da ti pomognem. Pa nema leba čoveče više od spašavanja ljudi. Ja sam bio, na primjer, novinar. Bio si novinar, da, Clark eto Kent. vidiš, to je odlična ideja. Stalno traže ove televizije honorarno novinar, a? Honorarno, to nije redovno plata, jel da? To nije ni neka ne redovno, ali par kaplje, razumeš? Ne bi ja na televiziji, ne. Pa šta, onda je menjačnica, šta da ti kažeš? Pa dobro. A? Pa dobro. Ajde, ja pišem menjačnicu. Jedini koji imam problem, znate, u onom što proverava evre ima kriptonita, pa me, ne mogu dođe. Boli, i mene od mog posla glava boli. Znaš koliko dođe takvi kao što si ti? Dobro. Dođu mi talentovani, sa fakultetima, doktori nauka, ti njima nađi posao. Pa dobro, nek bude menjačnica. Može menjačnica, ajde. A reci mi gdje živiš, kako da te kontaktiram? Pa možete me kontaktirati, uđete u bilo koju policijsku stanicu i oni imaju ono dugmence, dole i meni kući zvoni crveni telefon. Još to imaš? Pa da. Ostalo ide još od onda, da. Dobro. Da. To je to, znači menjačnica, a? Dobro, da, jel to onda? Da, samo mi zove sljedeći. Puno vama hvala. Neka ti, ajde. Hvala puno, svakako. Sljedećeg mi zove. Hoću. A jadnika, budale, umjesto da otvori građevinsko preduzeće, on očima vari, čoveče. Stvarno su neki ljudi nesnalažljivi, pa to je strašno. Joj, Bože dragi, svašta. Čiko, mene tata poslao kod vas da dođe. A ko ti je tata? Moj je tata Rajko Mazalica. Gospodin Rajko Mazalica, kako ne, svi su papiri ovdje za vas. Samo pečat da udarim, evo izvoli. Znači ovako, bit ćeš savjetnik direktora u GSP-u, gradsko saobraćajno preduzeće. Vozite se autobusom. Ne vozim se. Pa jer vidite one, znate kad se vozite vašim autom se vozite. Oni znojavi ljudi što ih bude puno u... Da. Pa... Plavo, onako. Da, tamo ćete biti savjetnik. Evo izvolite. Stvarno žurim sad. I puno pozdravite tatu. Recite Đorđe ga je pozdravio. Đorđe. Ročiko, ali ja fakultet još nisam završio. Ma nema veze. Dobro, Đorđe. Hvala. Đorđe. Molim vas, kažite obavezno Đorđe. Nije Miloš. Da.